Draga Čila, evo došli smo kao što si rekla u raj za svaku ženu. Tako je, da. Došli smo do moje drage prijateljice Barbare, naše poznate stilistice iz Baribe. Dobar dan! Dobar dan, dobro došli. Voliš večernje haljine? Ko ne voli? Apsolutno, jako sam sretna ovdje, ovo će biti jako zbudljivo. Barbara, što ćemo danas probati? Danas ćemo probati 4 haljine, pa ćemo s njima iznenaditi naše gledatelje i gledateljice. Jedva čekam, pa krenimo! Čekamo, da? Čila, izgledala si fantastično, ti inače izgledaš fantastično, ali u ovim večernjim haljinama, oh my god. To je bilo, no, ja uživala sam. Koja je po tebi najljepša? Ja sam uživala, nemam često priliku baš ovako luksuzne ovoga haljine nositi. Za mene je pobjednik izlaz 2. Plava prekrasna haljina. Da. Meni se jako dopala, iako meni je zadnji izlaz bio fenomenalan, jer jednostavno ti imaš toliko prelijepe grudi, da onda je jako lijepo da se to i vidi. A evo, to će reći svaki mačo muškarac kao što sam ja. Barbara, tvoj sud? Meni je isto ta plava prekrasna, to su nam najnoviji modeli. Baš ih sad dosta često naručujemo za vjenčanja kao kume, ali se može nositi u svakoj prilici za bilo koji crveni tepih. Super, evo, drago mi je, nakon Baribe mi idemo dalje. Da.